Snaga je u ljudima. Aleksandar Vučić. Putevi gospodnji su čudni, to nam i sada pokazuje. Od 78. godine grad Kruševac i eparhija Niška u to vreme, sada Kruševačka, pokušavaju na ovo mesto da podignu hram. I evo vidite da se nekom velikom brzinom te stvari odvijaju, da ćemo za jako kratko vreme da krenemo sa izgradnjom dva hrama ovde i naravno posle onaj centralni najveći koji će da dominira čitavim ovim krajem, čitavim rasinskim okrugom, ne samo gradom Kruševcem. Ja se nadam da i sledeće godine i kamen temeljac za taj hram postoje. Ljudi su naša snaga. Srbija ne sme da stane.